Jedna od najstarijih kuća u Pirotu, nekadašnji konak Bela Mačka, narednih godina postaće muzej ćelimarstva. Novu namenu dobiće posle rekonstrukcije. Projektno-tehničku dokumentaciju rade stručnjaci Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Prema ugovoru, rok za izradu projektno-tehničke dokumentacije je 150 dana, tako da otprilike na proleće sledeće godine imat ćemo potpuno projektno-tehničku dokumentaciju za sređivanje tog objekta i da kažem da je on od velikog značaja, od velikog kulturnog značaja, od izuzetnog značaja za Republiku Srbiju i očekujemo da prema najavama upravo da nam budu partneri iz Zavoda, odnosno Zavod zaštitu spomenika iz Niša da nam bude partner na kandidovanju projekta i pošto je spomenik od velikog značaja za Republiku Srbiju, očekujemo i da obezbedimo možda već od sledeće godine novac iz fondova za finansiranje upravo rekonstrukcije pomenutog objekta. Saradnja grada i zavoda i pri rekonstrukciji prostora oko zelene pijace, koji je takođe pod zaštitom ove ustanove. U toku je izrada potrebne dokumentacije i za ovaj projekat. Projektno-tehnička dokumentacija sa svim podprojektima koji slede za rekonstrukciju zelene pijace i tog prostora, ali takođe bit će sagledana i autobuska stanica, odnosno taj prostor do idejnog rešenja, ali za dvonamensku u buduće korišćenje, dvonamensko korišćenje u svrhu prodajnog prostora, ali takođe i u svrhu parking prostora. Tako da takođe rok završetak izrade projektno-tehničke dokumentacije od strane Zavoda za rekonstrukciju pijace 150 dana, tako da na proleće 2021. godine imat ćemo i tu projektno-tehničku dokumentaciju. Samo da kažem, mi smo išli u obilazak nekoliko pijaca u Srbiji koje su u zadnjih 2-3 godine rekonstruisane i Ministarstvo za državnu upravu, lokalnu samoupravu, upravo daje u te namene novac za rekonstrukciju zelene pijace, tako da očekujemo i na proleće po završetku projektno-tehničke dokumentacije da konkurišemo i da dobijemo novac za rekonstrukciju. Ovim će se steći uslovi za izmeštanje gradske autobuske stanice, dodaje Ranđelović. Planirano je izmeštanje autobuske stanice na ulazu u Pirot kod bivšeg Buvljaka, to je na samo 200-300 metara od centara grada, a takođe i izmeštanje autobuske stanice zadovoljit ćemo brojne ekološke standarde. Kaže da se priprema i realizacija projekata izgradnje nove zgrade službe hitne medicinske pomoći i izgradnje doma za starije u Pirotu.